questo fatto. Idemo stigle. Morate neke tajne signale da imate, ne ovako ja. Tamo puta nema više. Samo je, a zato nikad isto? Nikad! Nikad ne ide ispred rodu. Ne ide ispred rodu, nikad. A vidite li kaj to priva? Jedan od osnovnih moto. Ne ide ispred Dragana. Thank you.
4 sata, pa vam. Proveravamo šta se jede. Izvolite. Hvala. Ćao, ljubavi. Hipici imaju prednost. Jelena, ništa bez tvojih kolača. To dokumentarac praviš. Da, da. Aha, željeznički. Tu i tam.
Ajde, sti. Vidimo što idemo nizbrdo. Pa da bi išao uzbrdo. Ima ovo drvo prethodno, ono nema bolje. Dobro, dobro za svaki. Joj, livada! Idemo još malo gore, pauza. Ja ništa nisam slikala.
da se imam slika petka. Jedino, slikam ovako naravno. Da. Navali moć. Koviona. Java. Evo ga jezero, promalja se. Zove kako hoćeš. Pa to sam vodio prošle godine. Pa i mi smo bili u jezero. A lepo je svaka čas da su ga sredili. Jer si ilazim dobro? Pa, sigurno silazimo. Gdje nas Dragane vodi? Na jezero. Jezero. Wow. Je li to tu sina? To je to. Gdje je Parigus? Resnik. U Resniku, znam da nešto ne znam. Išli smo na Parigus. Ima, ne vidim pecara. Ha? To je to jezero što si pronašao. Da, ovo sam pronašao. Da.
Ne pošaljem Draganu, pa on montira. Jest. Ovo ide u vodu. Tu je vodu. Jest. Ovo je ono iz jezera što izlazi. Ne, ne, ovo je iz izvora. Može tu, Miljana, baš ti da ideš, nastavi. Čekaj me da vas nađe prvo. Ti to bre, zamišljaš sam. Idemo levo, je znači. Snimi ovog komarca. Komarac, ožiljak, kompriva. Pravo ide za trešt. Da, jeste, jeste. Može popiti. Može, što da ne. Ne vrem da ovo ošte radi. Odjem na špicu.